Pozdrav svima. Nalazimo se na plaži Lagunizi. Javljamo se samo mobilnim telefonom. Detaljnije ovoj plaži u mom vlogu kad se vratimo u Beograd. Ali ove izveštaje sa mobilnim telefonom. Dakle, parkirali smo se na parkingu Beach Bara. Ulaz unutra na ovu plažu je 10 eura po osobi. Znači, 20 eura smo platili parking i dve ležiljke sa suncobranom. To je to, ovako izgleda atmosfera na Lagoniziju, danas je 20. jun i evo, pogledajte, lepo je vreme, voda je prijatna. Idemo sada samo lagano da obiđemo i onaj drugi deo plaže iza onog Lastrceta i odjavljujem se. Inače, što se tiče cena, eto da kažemo i to, dva Fredo kapućina i dve mineralne vode su izašle 19 eura. Dakle, istočna obala Sitonije, plaža Lagonizi. Dole pesak, naravno, to ne treba ni spominjati, oni koji znaju, koji su bili ovde, to znaju, oni koji nisu, znaju šta ih čeka. Boje su prelepe, more je fantastično, evo atmosfera. I meni se dopada ova plaža, uvijek je zovem dva mora, baš zbog ovog Ostrceta ovde koje deli ovu plažu na dva dela, s jedne i s druge strane. Evo, pa uvijek puno je dece, zato što je pličak dugačak. I voda se lako zagreje. To je to. Vidimo se sa sledećih plaža.